I sad se pojavljuje najbizarnija priča, to su lekovi za parazite. Mebendazol, albendazol i ovaj nesrećni vermektin, koji više mrze nego, ja mislim, nego Hitler da se pojavio, ne bi toliko skočili na njega kao na ivermektin. On je stvarno mnogo glup lek. Mislim, stvarno treba da ga zabraniti. Znači, potpuno bezopasan za ljude, nema nikakva nežna dejstva, strahovito jeftin, deluje na 20 bolesti istovremeno, odvratno. Mislim, sa stanovišta farmaceutske industrije, takav lek treba obavezno zabraniti. Zato što šta ćeš sa njim? A šta ćeš s njim, pobogu? On leči sve moguće bolesti koje postoji. Astmu, Alzheimer, mislim, ove dermatitise raznorazne, sve moguće viruse, uključujući i ove hepatitis B, C, HIV, ovaj nesrećni virus, virus gripa, na sve dele što postoji. Ali neki drugi, recimo ovaj naš Soltrik, ovaj mebendazol za gliste, postoji protokol u Americi i oni ne leče uopšte ovako karcinom, mislim, kao mi. Znači, leče tim mebendazolom, lekom za gliste, daje jedan antibiotik, jedan statin, ovaj što se koristi za snižavanje kolesterola. To su neke potpuno drugačije terapije, ali tako. To kad bi pomenuo ovde kod nas, odmah u ludicu bi te strpaš. Postoji obilno na tezi literatura na tu temu. U ivermektinu postoji literatura kod... Ja sam kad sam slučajno, ja sam ga koristio povremeno kod pacijenata koji mi je teške oblike astme, pa ne reaguje ni na kakvu terapiju, bilo je fantastični rezultat. A oni u stvari praktično antioksidansi isto između ostalog, mislim između svih ostalih delovanja. I kažem ima, pošto ovi su idioti, ovi novinari što su potplaćeni, mislim, od strane farmaceutske industrije, kaže on je opasan. On se ne vezuje za naše ćelije, uopšte. Znači, nimalo. To je zato se i koristi. Recimo, pošto on konjski lek, tako kažeš, lek za konje. Znači, on je registrovan za ljude. Pa su posle veterinari počeli ga koriste. Do juče je bilo 4,2 milijarde ljudi lečeni njim u svetu, najviše, naravno, od parazitoza, pošto mu je to glavna indikacija, sa 7,5 hiljada neželjenih reakcija. 7,5 hiljada. Toliko je siguran da je u Africi dozvoljeno da ga prepisuju i sestre i učitelji medicinski da daju ljudima, jer ne može se odvojiti od njega. Znaš, ali, vidiš, može, mislim, kad piše Blic, može, kako da ne. Nova S, oni su baš poznati eksperti za sve ove bolesti koje postoje. Odvratna priča, mislim, to su te odvratne priče koje ja mrzim, kad novac pomute ljudima razum, mislim, i kad se okrene. Ja mislim lično, ja sam počeo od pre 2-3 godine da dajem, naravno rizikujući da mi uzmu licencu, da me uhapse i tako dalje, što me ništa od svega toga nešto naročito ne uzbuđuje, jer mislim da treba ljudi da znaju. I jedino što je problem s njim jeste, nema ljudskih studija, znači sve su studije na životinjama, ne znamo tačno koliko dugo, u kom intervalu i tako dalje, što je vrlo nezgodno, mislim, ja ga dajem nekim svojim načinom, zato nisam pisao u knjizi koja je doza, jer nema studija, neće i biti naravno, koja firma je luda da sponzoriše studiju sa lekom od 2 evra, tako mislim, koji je vrlo efikasan, mislim. Ima neka samoubilačka firma, mislim, neka farmaceutska da uloži milijardu dolara u istraživanje leka koji će da ju propasti ceo program svih ovih lekova. Videli ste sad ovaj Pfizer, ovaj, što zovu Pfizer Mektin, ovaj. Znači, skoro identičan lek, ali košta 600 dolara. E, taj može da se koristi. Ovaj ne može, mislim, ovaj bez veze, znaš. Ovaj. Tako da, i onda dolazimo na jednu grupu materije koje su potpuno besmislene, mislim, sa stanovišta medicine. A to je melatonin.